željni i spremni. Ulazimo u kvalifikacioni turnir svesni da neće biti ni malo lako. Do juče smo se bavili nama, koliko nam je to, su to ovih 15-20 dana rada dozvoljavalo, obzirom na te skraćene pripreme, a od danas već počinjemo da se koncentrišemo na protivnika, na prvog protivnika, na Puerto Rico, ekipu koja je osvojila turnir u Centroamerika, kako zovu, i koja dolazi pojačana iz tog turnira sa jednim izuzetno iskusnim i kvalitnim igračem kao što je Arroyo, izuzetno jaka ekipa na spoljnim pozicijama, sa mnogo talenta, dugo igraju zajedno, jedna izuzetno ponosna selekcija koja i tekako voli da igra za svoju zemlju, prema tome neće biti ni malo lako. Naravno, ne završava se turnir sa Puerto Ricom, ide se dalje, ali sigurno je prva onako koncentracija i prva misao prema prvom protivniku. Jedna izuzetno napadački orijentisana ekipa, izuzetno talentovani, brza spoljna linija, brze četvorke sa dobrim šuterima, bit će jedna jako zanimljiva, interesantna i taktički utakmica, jer oni imaju dosta prostora da odgovaraju u različitim tipovima ekipa protiv kojih igraju. Ponavljam, Barea sa 10-godišnjim NBA iskustvom i NBA titulom, i Arroyo isto sa NBA iskustvom, igrač Barcelone do pre neki dan, su sigurno lideri ekipe koji čak ponekad igraju u paru, dva izuzetna pick and roll igrača sa odličnim šutem i na jedan sjajan način razigravaju celu ekipu. Imaju hemiju, imaju svoje shvatanje igre, na nama je da odgovorimo jednom jakom, snažnom, fizički utakmicom protiv njih i da jednostavno iskoristimo sve naše kvalitete. Jedna atipičnost je i njihov centar Ramos, koji već 10 godina igra za reprezentaciju, i on sa nekim NBA iskustvom, 2.20, igrač sa jako dobrim šutem sa 4-5 metara, isto tako izuzetno snalažljiv ispod koša, bez obzira što nije dovoljno pokretan i imobilan, ali jednostavno zna košarku i imamo jednog izuzetnog protivnika koga cenimo, međutim koga se jednostavno ne plašimo, kao i što jeste naš pristup svaki put svakom protivniku, svakoj utakmici. I ja s moje strane pozivam navijače, mislim da momcima i tekako znači da osete podršku sa tribina, mislim da svi zajedno možemo da osvojimo ovaj turnir i da se i publika oseti delom uspeha koji bi trebalo da dođe svih nas. Već su obavešteni dva igrača koji u ovoj turnir neće biti sa nama u 12, a to su Rade Zagorac i Marko Gudurić. Međutim, oni i dalje su u sastavu, deo tima na treninzima i sve što nas čeka će provesti sa nama. To je to. Mislim da se do sada nismo toliko ni bavili protivnikom nekim taktičkim zamislima, jer jednostavno niti ima vremena, niti je to neki naš način rada. Smatram da smo mnogo više vremena utrošili da se podsjetimo na neke naše zahteve, da se uigravamo. Momci su pokazali jedan sjajan odnos prema radu, jednu sjajnu atmosferu, ozbiljnost, profesionalnost. Ja, oni znaju da ih pohvalim i posle svakog treninga, a evo i ovako javno uvek iskoristim priliku kada zasluže, a stvarno mislim da imaju jedan jako dobar odnos prema košarci, prema radu, prema našim zahtevima, i to mene samo raduje. Nemanja Bjelica je pojačao svoj individualni rad svakog dana, sve više ima zahteva od strane ljudi koji rade sa njim, bolje je, odradio je izuzetno jake individualne treninge, on svaki put jedno sat i po pre nas ode u salu i dočeka nas onako u jednom dobrom zamoru, međutim još nije 100% povratio se iz povrede, tako da i dalje je u rekonvalescent. Milan Mačvan je skinuo gips, polako počeo da radi nešto
sa loptom, ali dalje je nije u trenažnom procesu i njemu treba da prođe još neko vreme da bi počeo da trenira sa nama. Tako da oni imaju jedan odvojeni program sa nama i tako dalje, i dalje su onako, da tako kažem, rekovalescenti. Imam utisak isto kao što sam imao utisak i stalno je tako, ta očekivanja i iščekivanja jednog dobrog rezultata košarkaške reprezentacije Srbije su uvek u svim medijima, svi ljudi, svi oni koji nas prate to očekuju. Mi ne bežimo od toga, mi znamo da imamo jednu veliku odgovornost, nama je jedan cilj zacrtan da se plasiramo na olimpijske igre, pre svega to je san svih momaka koji već godinama jure i traže, to je i moj san i moj cilj, i jednostavno bez obzira na ta očekivanja i kako vi kažete, svi već mislimo da smo tamo, svesni ste po onome i što je Stefan malo pre rekao, svi mislimo da je već gotovo, međutim apsolutno smo, apsolutno znamo da moramo da idemo korak po korak, minut po minut, utakmica po utakmicu, da jednostavno to je jedini način na koji možemo da dođemo do rezultata. Atipičan turnir, nikada nismo igrali u svojoj zemlji, malo takmičenje uopšte organizovano, ikada ovde u Srbiji, na nama je da odgovorimo i na taj neki izazov, tako je, tako jednom ozbiljnošću da se usresredimo na utakmice, da se koncentrišemo, da nađemo svoj mir van terena i da sručimo svu tu veliku želju na teren svaki put kad kročimo. Pa to je jedna stvar na koju nismo bili, na koju smo zatekli jednostavno 15 sati pre prvog treninga. Mislim da je svima jasno i očigledno je kakva je to nedostatak u smislu pred sam početak priprema i rada i ono što smo spremili i svima nama što je bilo u glavi, ali jednostavno to je tako. Mi smo otprilike grupa ljudi i ovi momci koji ne volimo izgovore i nemamo prava da ih postavimo bez obzira koliko oni bili veliki, očigledni ili jasni. Prema tome, to je ono sa čim smo se suočili. Istog trenutka kada smo kročili na teren, smo probali da neke nedostatke u tom smislu promenimo na neki drugi način, nekom većom agresivnošću, postavljanja na teren i malo atipičnih petorki. Mislim da imamo momke koji su spremni na sve izazove, izuzetno taktički i tehnički obučeni, sa velikim talentom i željom da prebrode i taj na papiru jedan nedostatak. Momci koji su odigrali na, da tako kažem, na pozicijama visokih igrača su do sada ove tri utakmice, možda smo jednu na neki način trpeli je u skoku, drugu utakmicu protiv Francuza, i to treba da bude jedan veliki timski zadatak svih nas da se uključimo i da tu neku možda dominantnu poziciju koju smo imali na papiru, naravno, prebrodimo time što ćemo se svi uključiti nekom timskom odbranom i da prebrodimo te i takve nedostatke. Ne samo naravno u skoku, nego i nekoj odbrani, kako individualno, tako i u saradnji dva igrača u pick and rollu, gde je sigurno sa tim peticama će biti jedan od stvari koje ćemo morati da rešavamo iz utakmice u utakmicu. Ali na neki način, ne na neki način, nego jednostavno tražimo rešenja i mislim da ćemo uspeti da ih nađemo.